Ovo je prva nagrada, veliko iskustvo, srećan sam što je prva nagrada, mislim prva po redu, treći naš po rangu. Vrlo lepo iskustvo, organizacija je bila dobra, lepa ekskurzija za učenike, pored takmičenja, odlično sve. Na republičkom takmičenju uglavnom mislim to je ta konkurencija, ali konkurencija je jaka, ima dosta dobrih fizičara da kažem. Svi se spremaju kao i mi, pa sad bude. Najteže meni jedan zadatak sa na elektrisanjem, ali to ću sad da.